pomaže Bog, deco Božja, Hristos među nama. Mnogo puta tražimo samoopravdanje zašto ne idemo Svetoj crkvi i zašto nismo redovni na svetim bogosluženjima. Pa su tu razni izgovori. Jedan od takvih izgovora je i onaj, a ja sam tako grešan, šta ću ja u crkvu? Pa onda još mnogi drugih izgovora mi imamo, pa bismo eto da nešto malo kažemo i o tome, da vidimo da li smo u pravu što mi tako mislimo. Pa kad kažemo, ja sam tako grešan, šta ću ja u crkvi, mi možemo trezvenije da razmišljamo, pa da kažemo, zamislite čovjeka koji kaže, ja sam tako prljav, šta ću ja u kadi? A kuda bi ti, čedo Božje? To je to. Samo vam crkva i treba, plemeniti grešnici. Nakupili puna kola greha, ta vi ne treba da idete na mesto gde možete još dodati greha. Vreme je upravo za crkvu. Vreme je već odavno. Vreme je da se čistite, perete, nakupite snage za borbu protiv greha, da naučite kako da to radite. Crkva je, deco Božja, škola borbe sa grehom. A gore od greha ničeg nema. Od njega su sve nevolje, sve suze. Greh je gori od smrti. Niko od nas neće pobeći od smrti. A ako umreš sa nepokajanim gresima, ne daj Bože, bit će previše teško tada, dok ima mogućnosti, dok još nije kasno, treba žuriti u crkvu, ne odlagati ni dana. Ovdje leži u zasedi još jedno vražije lukavstvo. Pa se onda vadimo i na ovo. Nemam vremena. Možda ponekad. Ako bi ovo preveli iskreno, dobijamo. Mislim da imam preča posla nego otići u crkvu. Ali nije tako. Važnije stvari od spasenja duše mi nemamo. Ako bi bili još iskreniji, morali bi priznati da mi, nažalost, prednost dajemo poslu, čak i u njegovom odsustvu. Zar mi ne posvećujemo sate i dane televizoru, internetu, čitanju novina, telefonskim razgovorima? Mi se ne odričemo toga i ne govorimo da za to nemamo vremena. A to nam možda ne donosi nikakvu korist. Koliko mi imamo svakodnevnih, ne samo nekorisnih, čak i štetnih aktivnosti. Mi ogovaramo, osuđujemo druge ljude, osuđujemo šefove svoje, od čega oni neće imati ni malo koristi, niti će oni postati bolji. A nama se ni za paru više neće povećati plata, što ih mi ogovaramo i osuđujemo. Više od toga mi duhovno osiromašujemo, navlačimo na sebe grehe i podležemo pod sve strožiji sud Božiji. Zar Gospod
nije rekao, ne sudite da vam se ne sudi. Ako ne verujete meni, pa pročitajte u Svetom Evanđelju po Mateju, jer su to izgovorila usta najčistija Gospoda našeg Isusa Hrista. Kao što rekoh, u Evanđelju po Mateju, 7. glava, 1. stih. Počnite sa zanimanjem koje uvek menja život i nas same na bolje molitvom. Onda, ako malo i pokušamo i uspemo da pobedimo ove pređašnje, ova pređašnja navedena opravdanja, onda udara ono opet treće, strašno. Pa kažemo sebi, nemoguće je da idem u crkvu. Sam odlazak ne koristi kao i toliko toga u životu. Zamisli, propustiš 2 radna dana. Dođeš na posao bez lekarskog izveštaja, šef će te pitati, zašto nisi bio na poslu? Ti odgovoriš, to je nemoguće. A on će tebi, kao i stopa, piši zahtev za otkaz. I on će biti u pravu. Zar je to radnik? Ili još bolje, ako vojnik kaže komandiru, nemoguće je da stanem u stroj, nemoguće je da idem na borbene dužnosti. Nemoguće je da se borim sa neprijateljem. Zar je to vojnik? Kada nas je krstio sveštenik, nas je nazivao vojnik Hrista Boga. Zašto? Zato što je to stalna, nevidljiva borba. Na krštenju mi se sjedinjujemo sa Hristom. Stupamo u njegovu vojsku. Odevamo se u svetlost. Stavljamo na sebe oklop pravednosti. Dobijamo od Boga duhovno oružje, štit od Duha Svetoga. U ruke krst, oružje mira. Nevidljivi neprijatelj kojeg smo se prethodno odrekli, neprestano se bori sa svakim od nas. Trudi se da sve do jednoga obmane i pogubi zauvek. Iz ove borbe ne možeš da pobegneš, da dezertiraš. Đavoli su svuda. Samo možeš da postaneš njihov zarobljenik. Pri tom, nećeš biti svestan toga, a čak šta više, možeš i uživati u tome. Zato što je to duhovno ropstvo, duša ne može uvijek da oseti da ona nije na pravom mjestu. Ako misliš da je ovo neko preterivanje i da prosto možeš živjeti, da ne misliš na dušu, to znači da je đavo uspeo da te obmani. Naravno, Gospod nas čuva, anđeli štite, crkva se neprestano moli za svoja čada. Zajedno sa izlaskom sunca na celoj zemaljskoj kugli, u svim pravoslavnim hramovima i manastirima, pokreće se božanska liturgija, traje neprekidna molitva. Ali i sam sebi pomaži. I ti se trudi da se zajedno sa crkvom moliš za sve pravoslavne hrišćane. To duhovno jedinstvo se zove sabornost. Verujem da ste čuli za to. Naša crkva je saborna, tako i mi ispovedamo u simbolu vere. To je velika sila, nesavladiva za neprijatelja. Dakle, što se zapravo krije iza lukave reči nemoguće? To znači da smo postali zarobljenici sujete. To je vrsta zavisnosti. Narkotik sujete je zavladao nama, upravlja nama. Sujeta ispunjava naš život. Njegov smisao, bez nje se
ne može živeti. Tako se i kaže, sujeta ga progutala. Mi molimo Boga rečima iz Saltira. Odvrati oči moje da ne gledaju sujetu. To vam je u psalmu 118. 37. stih. Od sujete nas štiti ispunjavanje zapovesti Božjih i crkvenih pravila. Crkvena disciplina nam pomaže da prevaziđemo sve prepreke i najmanje jednom nedeljno stanemo, oporavimo se i zapitamo: zašto ja živim? Treba li tako živeti? A onda dođe nam i ona pomisao, ono samoopravdanje: ima vremena, ne sada, posle ću nekako. Ako mi idemo u hram samo tada kada nam se desi nešto neprijatno, znači da mi od Boga molimo nevolje. Drugim rečima možemo reći: Gospode, dok mi ne daš nevolje, ja tebi neću doći. Ali bolje ne čekati ih. Kada upadneš u životnu jamu, iz nje je teško izvući se, lakše je sačuvati se od nje. Zato narod i govori: od greha što dalje? Život nam pokazuje da činiti dobra dela ne treba odlagati. Bolje je odlagati loša dela. Možda ne uspeš uraditi najvažnije. Roditelji su me jednom pitali: oče, dete je umrlo u 30. dan života nekršteno. Šta možemo za njega da uradimo u crkvi? Ništa. Ono nije u crkvi. Da je kršteno u 8. dan, kako je određeno, tada bi bilo moguće izvršiti opelo i pominjati ga u crkvenim molitvama. Za njega bi se molila cela crkva. Ali eto, mi nemamo vremena da odemo u crkvu. A možemo i drugi put, ne moramo baš ove nedelje. Ne mogu da idem u crkvu, tamo se loše osjećam. Imate i takvih opravdanja. Dok čovjek prima misli protiv crkve i veruje im, đavolu više ništa i ne treba. Ako čovjek prevaziđe sve prepreke i ipak dođe u hram, đavo se tada trudi svim sredstvima da ga izbaci iz njega. Šalje mu preterano revnosne branitelje pobožnosti, koji mu daju svakakve neprijatne primedbe ili pak panične misli. Da li sam isključila peglu kod kuće? I na kraju čovjeku jednostavno postane loše i ima želju da izađe iz hrama. Nije sigurna da li je isključila peglu kod kuće. Ako ne podlegneš tim đavolskim mahinacijama, svemu odoliš, postaće ti bolje. Prekrsti se, pomoli se: Gospode, sačuvaj naš dom od svakog zla. Pokaj se. Kako sam ja grešan? Koliko vremena mi je prošlo bez hrama? O čemu sam toliko mislio u životu? Šta večno li ću biti na zemlji? Gospode, oprosti mi, ne odbaci mene nedostojnog. Primi me, ukrepi, pomozi mi i Gospod će te primiti i pomoći. U crkvi nam bude teško zato što smo grešni. Bolesnom čovjeku je teško da se leči, ali on trpi zato što hoće da ozdravi. Dešava se ponekad. Sve je tako lako, tako dobro, kao nigde drugde. I zato ne stavljajmo sami sebi
takve pomisli, takva samoopravdanja, da ne bismo otišli u najlepše lečilište koje leči od svih bolesti. Amin.